Pirot ovih dana dobio još jedan atribut koji se slaže sa onim, sa onom vašom porukom da smo mali, a veliki grad. Tigar Tajers je uradio što je uradio, uskoro će Valjara, zatvoreni bazen, most na drugom ringu i tako dalje. U petak u 16 časova dobit ćemo hotel sa 4 zvezdice. To za razvoj ovog grada znači mnogo. Hotel sa 4 zvezdice sigurno doprinosi kvalitetu življenja u gradu, renomeu grada i rejtingu grada, tako da se ja unapred radujem otvaranju tog hotela. Želim im puno uspeha, da imaju mnogo gostiju, da se čeka na rezervaciju u tom hotelu. Inače je osetna potreba za smeštenim kapacitetima i za hotelom u gradu, a pogotovo za ovakvim hotelom koji može da ima i svoj atribut spa hotel. Tako da mislim da će on obogatiti sadržaj i u turističkom, i u privrednom, i u čak kulturnom smislu u ovom gradu. Čak i u sportsko-rekreativnom turizmu, zašto da ne da ekipe ovde dolaze na pripreme? Mi smo već stvorili, odnosno stvaramo uslovi za to. Tako je, to je jedna puzla u slici koju smo želeli, a to je da Pirot bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije i sigurno da je hotel više nego potreban da bi se taj cilj ostvario.